jevrejska poslovica koja kaže: o, Bog ne poziva kvalifikovane, već kvalifikuje pozvane. Preneseno bi zvačilo u onome smislu: ako ti imaš želje i ako ta sila gleda od ozgo, ti želiš nešto da, pa evo vidi, ovaj hoće magarac da radi, pa neka radi. Ako je navalio, evo daću mu. Znači, mislim da u mnogim preduzetnicima postoji ta sila.